sigurnost koju organizacija Crvenog krsta uliva građanima potvrđena je i tokom prošle godine. Sa sekretarom Crvenog krsta Anđelom Marinom Urošević razgovaramo o aktivnostima koje su realizovane, dobrovoljno davanje krvi, socijalne aktivnosti, promocija, obražavanje značajnih datuma i preventiva svakako su bili zastupljeni. Da li je sve realizovano s obzirom na epidemiološku situaciju koja traje evo već 2 godine. Evo, ako krenemo od oblasti dobrovoljnog davalaštva krvi, ja bih rekla da smo u protekloj godini organizovali 22 akcije dobrovoljnog davanja krvi, 2 manje, jer znate da mi 2 puta mesečnog, iz razloga jer su nam u januaru mesecu, u maju mesecu taj dogovoreni termin sa službom transfuzije kliničkog centra prvi ponedeljak u mesecu, pa je to padalo na dane državnog praznika, nisu nam ponudili neke druge termine za izvođenje akcije, tako da umesto 24 bilo je 22 akcije i nisu izvedene 2 akcije koje su planirane u srednjim školama za punoletne učenike. Hoću da kažem da bi znači broj prikupljenih jedinica bio i još viši, ali to su neke okolnosti na koje mi ne možemo da utičemo, ali i pored toga broj prikupljenih jedinica krvi je 1081 jedinica. Negde preko 1100 naših sugrađana je došlo da ponudi krv. I ako sad podelimo sa brojem akcija, ispada da je negde prosečno na akciju dođe 53 dobrovoljna davaoca krvi, a 48 da. Mnogo bi više bilo, kažem vam, da su i ove akcije izvedene, pogotovo bi bilo više prvog davanja, jer mi smo praktično već 2 generacije srednjoškolaca, punoletnih, mladih, zdravih, izgubili, da tako kažem, i ako mi imamo saradnju sa školama i obaveštavamo i lepimo plakate i na njihove škole, nije to isto kao kad mi možemo da odemo u školu i da uđemo u svaki razred i da održimo predavanje pred samu akciju. Ali šta je tu je, ako uporedimo broj prikupljenih jedinica u odnosu na 2020. godinu, čak je i više ako se uzmemo u obzir broj organizovanih akcija, tako da smo vrlo zadovoljni. Izdvojila bih akciju koja nam je bila najbolja u toku godine, to je 17. maja kad je negde skoro 80 naših sugrađana došlo da ponudi krv, 77 dalo. To je ovako najuspešnija akcija bila u toku godine, možda zato što je bila jedina u maju, jer nije bilo za 1. maj, dan praznika. Pa šta da vam kažem, jednostavno naši građani su u svakom momentu dobro informisani kada se organizuju akcije. Mi preko 100 plakata lepimo u našem gradu na svim značajnijim mestima. Šalju se SMS poruke dobrovoljnim davaocima krvi iz naše baze podataka, gleda se razmak u davanjima i znači za muškarce je 12 nedelja, za žene je 16 nedelja i u skladu sa tim razmakom iz kompjutera se selektuju dobrovoljni davaoci krvi kojima će se slati poruke. Objavljuju se na našoj Facebook stranici, na Instagramu, Billboardu, gradu i tako dalje, da je stvarno dobra informisanost. Rado se dolazi na akciju jer je atmosfera jako dobra. Naravno da smo morali u ovoj godini sve epidemiološke mere da sprovodimo, da ne bude više od 3 dobrovoljna davaoca krvi u prostoriji, da se nose zaštitne maske, naši volonteri su na ulazu merili telesnu temperaturu, prskali ruke alkoholom i tako dalje. Mogu i da kažem da smo sa službom za prikupljanje krvi i krvnih produkata iz Kragujevca mi počeli saradnju od 13. oktobra 2020. To je već sad negde godinu i 3-4 meseca kako sa njima sarađujemo.
i izuzetno je dobra saradnja. Evo, krajem godine smo dobili i zahvalnicu od njih za izuzetno uspešnu saradnju. U našoj bazi podataka, rekla bih, a svake godine sređujemo bazu podataka, je sad negde oko 1100 negde dobrovoljnih davaoca krvi. Početkom svake godine uzmemo u obzir i sagledamo u poslednje 3 godine ko se nije pojavio na bilo kojoj od akcija davanja krvi, on prelazi u bazu, ali naravno ako se pojavi iz baze ga vraćamo u aktivu. I evo da navedem primer od pre možda 20 dana kada je bila potrebna krv jednom našem sugrađaninu, a reč je o izuzetno retkoj krvnoj grupi, nulta negativna, od 1100 ukupno u toj bazi podataka samo je 50 dobrovoljnih davaoca krvi sa nulta negativnom. Mi smo tada bili prinuđeni da pozivamo dobrovoljne davaoce da dođu na akciju, da daju krv, da damo prvo mi zaposlenim maksimum od sebe, od ljubaznosti kad se dođe na akciju, od posluženja. Nama kompanija Knjaz Miloš uvek daruje svoje proizvode, osvežavajuće, voda, sokovi, MPI Pobeda, donaciju u pecivu, i to nam je značajno, ali za troškove, za organizovanje akcija dobrovoljnog davanja krvi, sve je to finansirano iz budžeta lokalne samouprave na godišnjem nivou negde oko pola miliona dinara. I za uređenje prostora, i znači za posluženje, i majice smo štampali za 5 akcija će biti dovoljno da se podeli. Krenuli smo od ove akcije pred novu godinu i znači imat ćemo sad i u narednom periodu. Za 2 akcije smo štampali 100 kalendare da bude poklon pred novogodišnje praznike i za ovu prvu akciju koja je bila u 2022. i to je bilo 5. januara. Znači, hvala i lokalnoj samoupravi koja nam ovo finansira. Od tog novca, naravno, mi i obeležavamo 14. jun, svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi, i toga dana u organizaciju pozivamo višestruke dobrovoljne davalce krvi koji su krv dali 35, 50, 75 i 100 puta krv. Njih je u prošloj godini bilo 22, kupljeni su i pokloni i organizovan svečani ručak. Osim toga, još veliku zahvalnost volonterima koji nam pomažu na svakoj akciji. Negde po izveštaju oko 60 volontera je tokom godine nama pomagalo na akcijama davanja krvi, pa svaki volonter po 5 sati, to je znači 300 časova volonterskog rada samo u oblasti dobrovoljnog davalaštva krvi.